Imamo dilera koji ima kontakt sa tipom koji pravi eksploziv i mrtvog klinca koji za njega jeste ili nije dilovo. To je jedini čovjek koji me zna. Dobar dan. Momče, ko ste vi? Mi smo prijatelji. Moraš da mi pomožeš. Da ćemo da ga pustimo malo. Ko živa? I onda ćemo da ga stisnemo. Pričaj. Gde si bio kad je ubijen Luka Rovanković? Ubijen je brat. Zovi policiju. Samo je pitanje vremena kad će da propada. Zovi policiju. Razume tu je mog brata. Serija Grupa. Nedelja u 20 časova na Prvom.